Pa ništa, to je rutinska operacija, rekao i ja. Nisam znao, ja sam bio beo i opočnem da se znojim. 30%, svaki treći karcinom pluća, počinje promuklošću. Mislim, vidite sami kako je to komforno i nema ni krvi, nema... Imate krompir, složeni šećer, pa... Krompir je šećer. Ja sam Marija Popovića, za danas smo pripremili tri nove korisne teme. RTS Ordinacija, prvi program, nedeljom u 14 časova.